Vučić je neki dan rekao da je on hronično bolestan, da ga nije novinar Sovilj, koga je Nova stranka jedna od prvih uzela u zaštitu kad su izrečene sve gluposti o njemu, da nije on kriv i da nisu krivi novinari, nego da je on hronično bolestan. I ja se radujem što je potvrdio ono što ja govorim već godinama, da je Vučić hronično bolestan. S tim što on nije rekao koja je dijagnoza, a ja sam nekoliko puta rekao moju procenu koju sam dobio od za to kompetentnih ljudi, od kojih su neki bili ili jesu u vlasti zajedno sa Vučićem, a bave se psihijatrijom, da je ta hronična bolest definisana u nomenklaturi bolesti sa F20.0. Koja god je bolest u pitanju. Ako Vučić sam za sebe kaže da je hronično bolestan, ja pre svega zbog njegovog zdravlja, zbog njegove sreće, ali naravno i zbog zdravlja politike i zbog zdravlja cele Srbije, ga pozivam da odmah podnese ostavku, da se posveti lečenju, da se posveti svom zdravlju, a Srbija može da izabere novog predsednika koji bi trebalo da bude izabran, kao i novi sastav parlamenta, kao i novi sastav Vojvođanskog parlamenta, kao i novi sastav Skupština, opština i gradova Srbije, posle usvajanja mog predloga zakona, gde se predviđa obaveza da lekarski pregled za sve kandidate za odborničke, poslaničke, predsedničke, ministarske i slične funkcije. Ja taj zakon držim već u proceduri nekoliko godina, nikad nije stavljen na dnevni red, neki od lekara koji su sa druge strane su rekli da je to dobro, ne da je dobro, nego je to u jedno 10 zemalja Europske unije već praksa da mora da se prođe taj test lekarski, koji naravno se bavi i opštim zdravljem, fiziološkim, ali i psihijatrijskim, i takođe je predviđen test za konzumaciju opojnih sredstava. To znači bilo ko da se bilo kad drogirao ne bi mogao da bude kandidat za bilo koju funkciju u ovoj državi, i onda je jasno, ili to može da nas vodi ka razjašnjenju, zašto nikad SNS od Vučića pa da dalje dole do, na dnu je velika gužva, ne bi da definišem ja ko je baš poslednji na dnu, nikad nisu smeli da ni otvore raspravu o toj temi, a kamoli da taj zakon bude usvojen.